Pozdrav drugari i dobrodošli u još jedan video na SS Mods kanalu. Ja sam Neša, mislim da me više nego dobro poznajete i opet se družimo u jednom novom, drugačijem i ovogodišnjem takmičarskom buildu. Build pod nazivom Halo ili kako ste? Ne, naprotiv. Radi se o buildu posvećenom Halo gamingu, znači da kažemo o Halo igrici koja je proživjela silne ekstenzije i generacije. Ja do sada nisam pravio mod na tu temu, ali evo, ovo me je fasciniralo još pre nekog vremena, dopada mi se i rešio sam da ovaj build, case mod, posvetim baš toj igri. Ja se neću držati decidno motiva same igre, ali će motivi iz igre biti uključeni u ovaj build. Znači, gledat ću da kroz ceo ovaj projekat prožmem samu igru i da to bude vidno u finišu projekta. Ne bih da vas gnjavim mnogo, kao što vidite ovo je taj build, on je fenomenalan. Da, vidite ovo je RGB, vidite ovo kućište, dobra je grafička karta, je tako? Ne vidite ništa, zato što je ovo sam početak. Za početak hoću da vam prikažem hardware koji planiram da ugradim i na posledku kućište koje ću obrađivati i na kome ću raditi sa nekom vizijom šta će sve biti učinjeno. Znači, idemo redom od, da kažemo, glavne stvari, a to je matična ploča, procesor itd. Bacamo se u akciju, preseljenje hardvera, idemo. Kao što vidite, mikroploča i da, mikro build. Izuzetno popularni, da kažemo, posljednjih godina, mikro ITX ili mini ITX, uglavnom sve to mikro i mini. Poenta priče je što zaista ideja spakovati mnogo jak hardware u malo kućište je nadavek poznata, znači ono ko sabije taj dobije i sve ostalo. Prošle godine sam izrađivao projekat Frog koji je zaista, da kažemo, popio veliku pažnju kako u svetu, tako i kod nas, nošen na silnim festivalima koji su bili mogući da se održe u prošloj godini, zaista na mrežama, svi su bili oduševljeni, ja sam zadovoljan kako je sve to prošlo i prezadovoljan. Imali smo prošle godine također neke druge velike projekte koji nisu bili toliko zapaženi, verovatno zbog toga što je populacija koja prati SF buildove i ITX platforme zaista uznapredovala posljednje vreme. E sad, ovo ovde, kao što vidite, je ploča poslednje generacije za 690, zaista mala, ali dinamitna. Ja sam je zajedno sa Duletom predstavio kod Duleta na Akse kanalu, imate link u opisu ako želite da pogledate detaljnije o ovoj ploči. Ja ću da vam pokažem, ali šta se dešava? Dešava se da sam ja već ubacio Intel procesor, Intel je sponsor i saradnik posljednje 2 godine, ja sam im neizmerno zahvalan. U ovu platformu ugrađujemo 12700K, više nego dovoljno za gaming i za neki ozbiljan rad jer je procesor zaista ozbiljan. A da ne gledam mnogo, ajde da čisto otpakujemo, da vam pokažem čisto kako to izgleda ovako sada napakovano na toj ploči. E sad, pošto sam izvadio matičnu ploču napolje, evo je, ona je već tu, da kažemo, testirana. Nisam imao kada vam to sve prikazujem, da vam praviš, da kažem iskreno, nisam imao vremena da se bavim time zbog svog, da kažemo, primarnog posla, to je projektovanje, tako, mnogih drugih buildova. Dešava se da sam ovde već ugradio, da kažemo, Patriot memoriju i ugradio sam Seagate 510 Barracuda, zahvaljujem se partnerima na podršci, mislim i više od toga, s tim što je, da kažemo, DDR5 memorija bila gola, još uvijek nisu bile aktuelne, da kažemo, ove RGB nove varijante kada sam je dobio, tako da sam je ubacio u ovaj EK Waterblocks hladnjak, jedno i drugi štap, zaista ovako izgleda impozantno black varijanta sa narandžastim detaljima, pretpostavljate, već odgovara temi moda, tako. Procesor ubačen, ja sam ovde već instalirao sistem, proverio, to sve radi super, spremno za ugradnju, morao sam to da uradim odmah da budem siguran da je hardware kako treba i da radi kako treba. To bi bilo to što se toga tiče i ovo sledeće pogledate kad ubacimo kućište. Znači, to je to. Da vam predstavim i ostatak šta je kućište, šta je napajanje, koje je hlađenje i
tako dalje. Idemo u akciju. Taram, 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 tam, tam, taram. Naravno, nisam se izjasnio, a pretpostavljate i kad nosim ovu majicu, da kažemo, ovaj build, kao i svake godine, jedan build posvećujem Cooler Masteru ili možda dva, ali uglavnom je jedan, i u iščekivanju Case Mod World Series. Prošle godine se samo takmičenje nije održalo, iako sam ja spremio dosta toga. Bio je COVID, bila je pandemija, modeli su bili bolesni, nije bilo moguće sve to održavati, nažalost. Sada imam indicije da će ove godine to biti održano, pa sam na vreme krenuo da se pripremam, tako, čisto da učestvujemo, ne očekujem neke epohalne stvari, vidjet ćemo ko će sve biti na meniju, mislim ko će sve učestvovati, šta će sve biti na meniju. Ja želim da budem prisutan u svakom slučaju, takmičiti se moram i želim, ali čisto da prikažem neke svoje ideje i dostignuća, a od Cooler Mastera je za potrebe ovog projekta stiglo hlađenje, napajanje itd. Vidjet ćete sve. Što se tiče samih kulera, tu su ovi 140 mm halo ventilatori, halo je, kažemo i sama gaming, i projekat je ovaj halo, tako da cela priča Master Chief bit će ukrašen ovim halo ventilatorima, koji će, nadam se, dobro ih hladiti. Sad, to su ventilatori, jel tako? Sad, pored ventilatora, šta nam treba? Treba nam napajanje. S obzirom da je mala ploča, da je malo sve, radimo i malo napajanje, da kažemo, opet u punom svetlu i u punom sjaju njihova uzdanica u sferi SFX napajanja, V850 Gold. Neću mnogo da pričam o ovome, koristili smo ga prošle godine u projektu Astra, mali, ali jak. Nemam šta da dodam, u tako malu kuticu 850 W, oni su napravili neka jače modele, međutim, ja bih volao da vidim i ovo i u 1000 W. Ako mene pitate, to je neka moja ideja, da se poradi na napajanjima, na hlađenju, na kapacitatorima, da to sve bude mnogo manje, kao što pravimo besne male ploče, da budu što manja i što jača napajanja. Pretpostavljate da, što se tiče hlađenja, cele ove mašine, kao i uvek, dugogodišnji saradnici, i ja sam im zahvalan na tome, kao i svima ovde prisutnima na ovom stolu, a bit će ih još. EK Waterblocks, kompanija koja me nikad nije izneverila, odlično vodeno hlađenje, custom buildovi i sve ostalo, zaista toliko ugrađuju njihovi stvari za klijente i svoje modove lično, da sam premium i sam vrh proizvodnje, to je to što se tiče vodenih hlađenja. Ovaj put imamo, da kažemo, DDC pumpu, tako, imam 2x280 radijator, jeste, 2x280 radijator, i to je bilo to. Šalim se. Fitinzi su tu, neću još mnogo toga da okrenem, sad ređem ovde brdo fittinga, bez veze je, i ne želim. Biće, da kažemo, custom loop, ono što primećujete nema rezervoara, tako rezervoara moram da napravim ponovo, samim tim možete da pretpostavite da će to biti, da kažemo, neki distro rezervoar koji će da ukrasi ovaj build. Ono što nam još ovde fali nam grafička karta. Prošle godine sam stvarno namučio muku sa grafičkim kartama, ne znam šta da vam kažem, znači kao i svi, pritom ja nisam ni miner, ne bavim se time, nije da ne podržavam, svako se snalazi na ovoj planeti kako zna i ume, novca i pameti nikad dosta. Ja sam ove godine, uz pomoć, da kažemo, prijatelja, došao do jedne grafičke karte za koju sam već imao spreman vodeni blok, jeste RTX serija, ali prošle generacije, 2080, i ona je ovde negdje ispod stola, sad ćemo da iznesemo, evo ga. Tu je Asus 2080 referentna, imam za nju blok, već spreman, i to će biti to što se tiče hardvera u ovom buildu. Umalo da zaboravim, fenomenalan blok ovaj put, Velocity 2, najnovija serija iz EK Waterblocks CPU blokova. Trebalo bi da radi malo bolje ili ne, uglavnom ovo je neka varijanta između Velocity i Magnitude bloka, pokrivenost je velika, znači bukvalno je ogroman blok, popunjava celu ovu rupu na matičnoj ploči, znači bukvalno izgledat će stealth crno, već sam sve to probao, imam fotografije, verujte mi.
Kaka će biti hlađenje konkretno ne znam, nisam ga još pustio u pogon, to ćemo vidjeti kad budemo sve povezali, koristit ću naravno najbolju pastu, sve će biti full, neću raditi delete procesora, niti mi interesuje, ne znam da li može, njegova snaga kakva jeste mi sasvim odgovara, ali uglavnom kažem vam Velocity 2 ovaj put, znači najnoviji blok iz EK Waterblocks i mislim da će biti ok. Sada sve ovo mora da ide sa stola da bi vam prikazao kućište ili kućišta. Sad ćete vidjeti o čemu se radi. I sada šta je? Stupaju na snagu, kažemo, kućišta. Idemo, bacamo se. Ne vidite duplo. Radi se upravo o dva kućišta. NR200P. Fenomenalno kućište. Nit jeftinije, nit bolje. Ja ne znam, znači, bukvalno sve mreže bruje u ovom kućištu, toliko opevana, toliko svašta nešto. Malo kućište u koje staje mnogo toga, međutim, meni nije dovoljno. Odavno nisam spajao dva kućišta od projekta HFX, da, bilo je to pre 10, možda i malo više godina. Rešen da ponovo u okviru ovog takmičenja spojim dva kućišta i napravim, da kažemo, neko mini čudovište, gde će u jednome biti hlađenje, a u drugome hardware. Kako sam to zamislio, sad ću da vam pokažem, hoću prvo da otpakujemo ova dva mališana. Vi ovo sve možete već da vidite kako izgleda kompletna recenzija i sve to ostalo kod Duleta na kanalu. Spakovali smo čak i display na onaj jedan mali beli, gde je on spakovao svoju mašinu i ozbiljan hardware unutra. Ja planiram ipak da napravim nešto drugačije, gde ovo neće biti, na primjer, NR200, nego će biti NR250P. Kako sam to rešio, bacamo se prvo otpakivanje, a onda ćete da vidite generalno u kom smeru ide ideja. Ali, obratite pažnju na ovu boju. Amaki. Totalno ludačka. Totalno ludačka, prosto će mi biti žao da ovako nešto upropastim. Majke mi mile. I zato da ja volim da seckam i sve to. Ali ovakvu boju kućišta, pa ovo je ludilo. Pa ovo je stvarno ludo. Cooler Master, svaka čast. Znači, zaista fenomenalno. Inače, da vam otkrijem tajnu. Jedno je trebalo da bude roza, drugo je trebalo da bude mint. I dugo sam se ložio šta ću stvari da napravim. I sad se ložim, evo kad sam otvorio. I totalno sam zatečen, da vam kažem. Imao sam to roze. Ovo mi je došlo od Duleta belo jedno, a dao sam njemu roze, a to ćete tek vidjeti zašto je tako. I sad sam u totalnom šoku. Ova dva bi išla fenomenalno. Da ne pravim Halo mod, nego nešto drugo. Naravno, ostaću dosledan. Takav je posao. Tako sam i rešio, ali zaista prelepa kućišta. Sad! Idemo kod DJ. Lepo i miriše, ljudi. Lepo i miriše. Sad zamislite nešto. Stoji ovako. Da, izgleda fenomenalno. A onda... Stoji ovako. Šta kažete? Kako vam se ovo čini? Interesantno, jel da? E pa tako nešto ćemo i raditi. Upravo tako nešto ću i raditi. E sad, gore ide hardware, dole ide hlađenje. Ono što je činjenica da je to dole preveliko za hlađenje i da ćemo malo da ga seckamo i tako dalje. Prednja strana, ja koliko se sećam, skida se na potez, tako, jeste. Inače je metalna, da ne mislite da je to plastika u pitanju. I imamo ovde, opala, još jedno, da vidite celu ideju, opala. Mislim da se i ova skida na ruk ili na kako beše, da čitam uputstvo, da nisam ja dušan, ja volim to bez uputstva. Evo ga, hop, i obratite pažnju sada, uzmete ovo i stavite ovde, iskidate nogavice i to bude još manje i još bolje.
I dođo smo do kraja ovog videa. Mislim da sam vam dao otprilike neke smjernice kako će se ovo kretati, radili smo neki mali unboxing, preslikanje hardvera, vidjeli ste šta sve ide, otprilike znate gdje će se šta kretati, sljedeći video će biti, na primjer, rasturam sve ovo, jel tako, u param parčad, osim ako ne kupim još jedno kućište, ovo rezedo ostavim za sebe. Rasturam, ubacujem radijatore, vidim šta treba se secka, šta treba se pravi od metala novo, ide na plastifikaciju kad se napravi, pa onda tu ide neki distro rezervoar, pa se ubacuje hardware, pa se povezuju cevke, pa to izgleda onako wow, pa se farba, pa se obeležava, pa neke nalepnice, pa neki halo badge, pa ovo, i tako dalje. Uglavnom, to je to za ovaj video, drago mi je bilo da smo se družili, hvala vam što gledate, hvala vam što pratite, pored ovoga tu je i projekat Glacial, to je u pitanju Scratch Build, to možete također pratiti na mom kanalu. Kanal je nešto, znam, bavim se nekim jednostavnim stvarima, to je PC modding na kraju krajeva, koliko tu ljudi vole, više vole gaming i devojke, ali brza kola naravno. Ali evo, ovo je moje zanimanje, ja se ovime bavim, ovo je moja profesija između ostalog. Pokušavam samo da podelim neko znanje, neke ideje. Tu sam za sve vaša pitanja i odgovore, ako imate i odgovore, ja volio bi da ih čujem. Vidimo se u nekom novom videu ili šta god to bilo, što bi rekao moj prijatelj Dule. A ja odu da radim. Ćao. Pa ovo je ludilo. Pa ovo je stvarno ludo.